Osmeh na licima stanovnika ulice Mihajla Pupina pokazao je koliko im znači što su napokon dobili ulicu. Generacije su odrastale igrajući se na makadamu u prašini i blatu. Prosto smo svi presretni. Mislim, svako se ne bi rado ovako nekom asfaltu ulice ili tako to. Hvala svima koji su zaslužni za to. Znači, mi smo, svi ovde ima dosta kuća, dosta ima privrednih objekata koji vozila, koji ulica je inače slepa, to je sokak, tako da smo svi malte ne trpeli to što nije bilo asfaltirano, bilo je prašine, bilo je sada to sve odlazi u zaborav. Najviše nam znači što više nećemo da živimo u prošlom veku, sad već živimo u nešto malo lepšem i naša deca da bi sutra mogla da imaju malo lepšu budućnost. I da se zahvalimo gradonačelniku i njegovom timu. Bilo je teško, ali izborili smo se na kraj krajeva, ipak ovo je lep trenutak koji možemo da uživamo svi zajedno. Pa se ružno zaboravili? Naravno, ružno brzo odlazi, deca će da nam uživaju, da se voze i da lepo imaju svoje neko lepše detinjstvo nego mi što smo imali. A se vi radujete? Da. A ti? Da. Da. Znači mi da moje unukice, unuci, imam 4 unučad, koje mogu da hodaju lepo po ovom asfaltu, da ne tupe štiklice kao i vi, mladi. A moja deca su odrasla u Batljaku, u Žabokričini. To je moja kuća zadnja tamo dole na ugu, to je bilo sve voda. Radovi u ulici Mihajla Pupina planirani su komunalnim programom. Stanovnici su se složili i omogućili lokalnoj samoupravi da reši njihov dugogodišnji problem, izjavio je gradonačelnik Vranja Slobodan Milenković, koji je obišao gradilište. Ova ulica je pre svega za mene značajna zato što je primer kako može da se reši jedan problem koji je trajao skoro 4 decenije. Kažu ljudi, ovde 41 godinu oni nemaju asfalt. Problem je postojao imovinsko-pravne prirode, ali u saradnji sa meštanima ove ulice i našim službama mi smo rešili ovaj ogroman problem i time dali primer za sve ostale druge ulice. Zahvaljujući toj jednoj uzajamnoj saradnji, mi danas ovde stojimo i konačno ljudi uživaju u ovome što sada vide, a to je konačno asfalt u ovoj ulici. Dužina je 185 metara, širine 5 metara, vrednost investicije je oko 4,5 miliona dinara bez PDV-a, tako da je to isto tako značajna investicija. Zbog celokupne situacije i stanja budžeta nastavit će se sa realizacijom sličnih projekata uz podršku građana, ali će se voditi računa i da se kapitalni projekti završe. Gradonačelnik Milenković je najavio da će se u ovom delu grada raditi i u ulici Meše Selimovića. U doba korone, u doba vanrednog stanja, u doba kada je priliv u gradski budžet smanjen, mi smo našli snage da ipak rešimo problem meštana ove ulice, našli smo finansijska sredstva, a gledat ćemo da tako bude i nadalje, jer mi ne možemo sada da uđemo u neke ozbiljne investicije i da rešavamo ulice poput Kneza Miloša, Kralja Milana, koji su zaista veoma zahtevne investicije. Normalna stvar, nastavit ćemo one kapitalne projekte poput ulice Bore Stankovića, Narodne heroje, Gradskog parka, Obilaznice, ali ovakve ulice u dužini od 200 do 250, 300 metara, koje nisu toliko široke i koje toliko nisu zahtevne u smislu podzemnih instalacija i svih ostalih hidrotehničkih instalacija, gledat ćemo da izađemo u susret i na taj način našim sugrađanima učiniti život još boljim i još lepšim. Građani iz ulice Mihajla Pupina su se organizovali i pripremili i vrpcu da gradonačelnik zvanično označi kraj radova. Stanovnici ulice Mihajla Pupina zaista ne kriju radost što su napokon dobili asfalt posle više od 4 decenije. Morat će da se strpe još samo malo jer bi u nastavku trebalo da se uradi slivnik za atmosfersku kanalizaciju, a završni sloj asfalta biće postavljen sutra i onda mogu da počnu sa veseljem.